Dobar dan i dobrodošli. Danas pravimo škembriče ili tripice, gurmaske, na jedan klasičan način, onako kako se nekad jelo po kafanama. Pa, ajdemo mi da napravimo taj delikatis. Znači, ono što će nam prvo trebati, to su škembriče ili tripice. Ja sam ovdje kupila već malo obrađene, zamrznute, ali neću iskoristiti, ovdje ima kilogram, nego pola kilograma. Znači, pokušat ću da odvojim. Ovdje smo nalili hladnu vodu, znači mora da bude baš hladna. Dodat ćemo kašiku sirčeta i dobro promešati. Da se sjedini ovo sirče i vode. Sada možemo ove škembriče ili tripice dodati. I ostavit ćemo ih jedno sat vremena da stoje ovako u ovoj vodi sa sirčetom. Nekih sat vremena je prošlo od kako smo stavili ove škembriče, tripice u ovu vodu i sirče. Sad je došlo vreme da ih procedimo. Stavite neku čediljku. Ja ću još malo da ih isperem ovdje, pod mazom vode. Pošto smo ih lepo oprali pod mazom vode, mi ih sad možemo staviti u neku šerpu u kojoj ćemo sada da ih kuvamo. Nalićemo ih vodom. Dovoljno je. Dodat ćemo jednu, dve kašike sirčeta i stavljamo na šporet. Uključit ćemo na srednju temperaturu i čekamo da počne da vri. I evo, kao što vidite, počelo je da vri. Mi ćemo to smanjiti onako na lagano da kuvamo. I obavezno, ako vam se ova pena stvara, vi je skidajte u toku kuvanja. Kuvat ćemo ih pa otprilike nekih 2 sata. I evo, da vam kažem, prošlo je ga mi nekih 3 sata kad se kuvaju ovi štimbići, tipice. Sada ćemo da ih sklonimo sa šporeta. Opet ćemo da sipamo u ovu cediljku. Da nam se malo odsede i da nam se ohlade. Znači, pustite ih da se ohlade sad. Ja ovdje imam jednu crvenu papriku pečenu, vi možete i sirovu da upotrebite. Pola litra supe, bibera po ukusu, jedan crni luk, 200 ml pasiranog paradajza, malo pešuna, 4 čena belog luka, 1 paškana, 2 šarga repe, 1 kašika tucane ljute paprike, soli po ukusu i 1 kašika masti. Prvo ćemo da očistimo ovaj paškan i šarga repu. Očistimo luk. Čistimo ove krajeve. Prvo ćemo da sečemo luk. Stavit ćemo mast u neku šerpu koju ćemo da spremimo ove škembriče, tripice. Dodat ćemo luk.
Isickam šrepicu. Isto na sitno. Dodam šrepu. Na red je došao i paškanac, njega da isickamo. I na kraju ćemo beli luk. Ja ću to u ovoj mojoj spravici ovako da. Da isickamo i ovu papriku. Dodajemo nju. Sve stavljamo na šporet. Uključujemo na neku srednju temperaturu i čekamo da počne da nam prži. Znači ovo ćemo sve da upržimo dok luk ne bude onako mekan. Nećemo nešto dugo, ali vidjet ćete. I sada dok nam se luk prži ovo, možemo da isickamo biće, dvije tripice. Evo, kao što vidite, one su trebale da budu sečene tračice, ali i nisu, pa ćemo mi sada da ih lepo doteramo. I evo ovaj luk i šargarepa i ovo ostalo nam je gotovo, možemo da dodamo tripice i biće. Malo ćemo da promješamo sve. Dodat ćemo ovu supu. Papriku tucanu. Dodajemo pasirani paradajz. Piper. Dodat ćemo soli. Promešati. Ja ću ovdje dodati još malo vode, pošto će ona tokom kuvanje još da ispari. Znači čekamo da provri i kuvamo poslije još nekih pola sata otprilike. I evo škembići i ti tripice su pri kraju, možemo da dodamo ovaj peršun. Promešat ćemo i još nekih 3-4 minuta možemo da kuvamo pa su gotove. Škembići su gotovi, možemo da isključimo. Ovdje ćete ih stavimo. Došlo je vrijeme da se probaju, da se kuča. Ja se nadam da vam se svidio ovaj način. Mi ćemo se vidjeti vrlo uskoro. Jedan veliki pozdrav i budite mi dobri.